Mi imamo viziju suverene, slobodne, nezavisne, demokratske Srbije. Srbije u kojoj se vlast plaši građana. Srbije u kojoj imamo fer i poštene izbore. Ti fer i pošteni izbori onda vam garantuju smenjivost vlasti. Ni bivša vlast, ni sadašnja vlast nisu želeli i ne žele fer i slobodne izbore, zato što onda vi birate, poštovani građani, a ne oni koji kontrolišu medije u Srbiji. Nažalost, svi mediji u Srbiji su propagandni kanali. Jedna grupa medija, tu su Pink, Informer, Kurir, Srpski telegraf, promovišu politiku vlasti i Aleksandra Vučića kao političara koji dobro sprovodi tu politiku. Druga grupa medija, N1, Danas, NIN, Vreme, Nedeljnik i tako dalje, promovišu istu politiku koju sprovodi vlast, samo im se ne sviđa Aleksandar Vučić, pa bi da tu politiku sprovodi neko drugi. Koja je to politika? Politika EU nema alternativu. Politika pretvaranja Srbije u koloniju jeftine radne snage iz koje nam beže deca, naseljavanje migranata u fabrike za tu jeftinu radnu snagu, uništenje domaće privrede i podrška stranim investitorima. Ovo je politika u Srbiji već duži niz godina. I bivša i sadašnja vlast je podržavaju. Da li ovo mora tako u Srbiji? Naš odgovor je naravno da ne mora. Srbija je prebogata zemlja, bogata u svakom smislu, od ljudi preko resursa koje imamo. Nama ničija pomoć, ni milostinja nije potrebna. Ni Evropske unije, ni Rusije, niti bilo koga drugog, posebno ne Kine, da nam pomažu oko bilo čega. Mi smo dostojanstveni građani koji su u stanju da vode računa sami o sebi. Pa zašto onda imamo ovakvu ruševinu od države? Svake godine, poštovani građani Republike Srbije, iz naše zemlje se izvuče nelegalno 4 milijarde evra. Svake godine. U svakom periodu od 10 godina, to vam je oko 40 milijardi evra, odnosno bruto društveni proizvod Srbije.